Vrata Narodne biblioteke Pirot ponovo su otvorena za korisnike u novom multifunkcionalnom kulturnom centru u centru grada, među prvim čitaocima koji su ponovo posetili biblioteku u prostorijama u Novom Ruhu je i Dragoslavka Stojanović. Za 10 godina je, kaže, pročitala oko 480 knjiga. Ponovo je u biblioteci koja mesec i po dana nije radila zbog preseljenja. Sad sam jedva čekala da dođem da vidim nove prostorije, da su svi segmenti knjiga na jedno mesto, ne morate više ići dečije, kej i tako redom, pregledno je, bibliotekari su uslužni, ljubazni, i mi penzioneri radimo i kućne poslove, a čitanje dođe kad sednemo da odmorimo. Ali svakako prije? U svakom slučaju. To je terapija za dušu. Svakog radnog dana biblioteka radi od 7.30 do 19 sati, subotom od 8 do 13 sati. Pristup prostorijama prilagođen je i osobama sa invaliditetom. Sva odeljenja ove ustanove kulture sada su na jednoj lokaciji, na 950 kvadratnih metara. Novi, veći prostor dobilo je i zavičajno odeljenje. To je jedno odeljenje koje je dobilo novu prostoriju. Prethodnje godine je bilo smešteno u jako uskoj, maloj prostoriji gde knjižni fond nije mogao da se vidi i da bude dostupan našim korisnicima. Eto, sada zavičajno odeljenje zaista se nalazi na jednom lepom mestu. Pored toga, takođe pozivno odeljenje za odrasle koje je svih godina bilo izmešteno i radili smo na dve lokacije. Sada je dobilo svoje nove prostorije, dobilo je i nove police, zahvaljujući takođe projektu Gradovi u fokusu. Tri odeljenja biblioteke opremljene su zaista kvalitetnim policama i na ovaj način fond je pregledniji i pristupačniji korisnicima i ja verujem da ćemo svi uživati. Izdvaja i ormare za legate za staru i retku knjigu. U Novom Ruhu na starom mestu je i dečije odeljenje. Atrium je sada tinejdžerski kutak i mesto za radionice za najmlađe. Znate da smo ranijih godina radili u jako lošim uslovima, da je ovaj deo gde je bila smeštena biblioteka u Domu vojske zbog prokišnjavanja, da je stradao i knjižni fond, stradale su police, sa druge strane bilo je dosta vlage, bilo je teško raditi, naročito je bilo teško za decu koje bi došla ovde da provedu vreme. Eto sada, zahvaljujući vladi Republike Srbije i zahvaljujući gradu, zaista smo dobili jedan od najlepših prostora i naš knjižni fond konačno može da bude pristupačan našim korisnicima. U funkciji smo stavili malu salu koja će biti namenjena organizovanju različitih promocija knjiga, ne znam, različitih seminara za bibliotekare i uopšte za sve ustanove kulture u gradu, koliko požele ili druge organizacije. Opremljena je savremenom audio i video opremom koju smo dobili preko projekta Ministarstva pravde. Opremanje se nastavlja. U fondu Pirotske biblioteke je više od 90.000 naslova. Uskoro još jedan, zbornik radova o Pirotu, u kome će biti pesme i priče i na književnom jeziku i na dijalektu, dela autora koji su svoje rukopise dostavili biblioteci u poslednjih godinu dana.